Jesam, da. Trojica nas je u grupi, ona, brzo ide. Evo tako je Miha došao, pa Dejan, Dej, ajde. Svi došli malo igrati, ili? Ne. Aha, samo doći malo vidjeti. Došli sam, ne mogu ovaj. Koliko ima od Osijeka udaljeno? Pa ja kažem. 50-ak negdje kilometara, ili? Koliko? 50-ak ili? Kaže Dragan 140, ja kažem Dragane koliko ja znam negdje 126 do 130. Da. Dragane zove za treći. Pa je li on došao da igra? Koju kategoriju? On igra samo. Aha, apsolutno. Ali ne igra u kvalifikaciju. Aha, ovo su kao kvalifikacije. Ovo su kvalifikacije, on je u zamršnici, on je ovaj, on prvi bio prošle godine. Da, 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 da. Ja sam mislio isto da ćemo kao ravno ovdje. Ja sa Igorom sam prošle godine u 6 sati mislim, na granici našli, pa ne ono. Thank you.
da su predali ljudi.